Nakon Zrenjanina iz Novog Sada i Sremsko-Mitrovačka publika je imala priliku da se upozna sa detinjstvom Olivera Savić Balašević i njenim romanom Prvencem Planeta dvorište. Zbog čega je vaš Mitrovica treći grad u kojem predstavlja svoju knjigu, otkrila je autorka za gradsku MTV. Pre manje od godinu dana došla sam u Mitrovicu povodom jednog sasvim drugačijeg povoda, a to je Megdan u sportskoj hali kojeg je organizovao moj sin. I nekako to sa večerašnjim predstavljanjem knjige o detinjstvu baš nema puno veze sa onim momcima koji su se žestoko mlatili u ringu, ali sve je to nekako povezano i sve više me fascinira način kako se to samo malo u vremenu pomerilo. Naime, prve dane u nedelji kao devojčica, to piše i u knjizi, počela sam od svih dana u nedelji prvo da razaznajem ponedeljak po crvenoj vodi u lavoru u kome je moja majka prala okrvavljene majice bokserskog kluba Banat u Zrenjaninu. I vodila me kao malu da navijam za Zvonka Vujina, da navijamo za sve lokalne i kontinentalne zvezde. I evo, nekako to od onog ringa u Zrenjaninu do ovog ringa, recimo, u Sremskoj Mitrovici, sve je nekako isto. Moja majka je ratno siroče i jedno biće koje se iskonski hrabro nosilo sa životom. Život joj je nametnuo meč pun prljavih udaraca, svakodnevno natezanje u klinču sa životom. I naučio je da ne spušta vrlo rano, da ne spušta gard ni onda ni onim prekratkim pauzama između rundi. Naime, ona je rođena u selu Selište, zadnja pošta Korijen, kraj Šejkovića u istočnoj Bosni, i to je odavde negde stotinjak kilometara, ali se put uvek trudi da pri kraju krivude i kad treba i kad ne treba, samo da bi to izgledalo negde jako daleko. I kao što sam pomenula, nekako je to u vremenu samo malo pomereno od onog ringa do ovoga, sve drugo je ostalo isto. Detinjstvo joj nije bilo lako, ali svi oni koji su pročitali knjigu mogu da zaključe da je odrastanje u Zrenjaninu ipak bilo lepo. Gimnastika je, pored Planete dvorište, obeležila njeno detinjstvo. Nije bilo pobune, društvene nepravde. Put kojim se nameračila da ide nikome nije izgledao da bilo gde vodi, samo njoj. I ne znam da li su je male stope koje su je pratile, plašile ili hrabrile, ali često sam sumnjala u njen kompas, ali igla u njemu nikada nije grešila, odnosno uvek je bila samo dalje na liniji dalje i dalje. Stigli smo tu gde smo stigli, ohrabreni za sve ono što život može da bude. Zrenjanin je grad u kojem sam rođena i u kojem sam odrasla, ali nažalost taj podatak ne postoji u ličnim dokumentima, što bi možda i trebalo. I školujući se i trenirajući u Zrenjaninu, trudila sam se konstantno da mu budem dorasla time što ću se truditi da ga prerastem zapravo. Što se tiče gimnastike, sećam se i Mitrovice, kada sam prvi put na letnji raspust kao devojčica došla ovde i družila se sa tadašnjom gimnastičarkom, vašom sugrađankom Brankom Burmazović. I mislim da nam je taj i takav proces, takva, da kažem, akademija donela puno dobre anticipacije i spremnosti za ono što će, kao što vidite, ovo novo vreme doneti, a to je adaptivne sposobnosti. Kako na kraju razgovora kaže Olivera Savić Balašević, njen život je bio poput filma. Žanrovi su se smenjivali, ali najvažniji je srećan kraj zbog svih saznanja i nauka koja je kroz takvo odrastanje stekla. Ko zna, možda ćemo uskoro biti u prilici i da pogledamo ekranizovanu verziju romana Planeta dvorište.